Ne mogu od mene, nogama! Pa stani, uzmi ti jabuka druga, hajde. Šta je ovo jebim ti? Čuti, brš, brš! Pašće jedna. Brš! Februar je buraz. Stokajde. Nije, još. Nije još. Ali ima da Pavlu. Pravo je, Miha se ne vidi od banana, bukti. Evo, sad ćemo skloniti bananu. Ne vidi se sve. Nemoj, ostavi. Neš, ja sad. Ostavi, Bog te tvoj. Nije zgodno dana, vidiš sad ja. Proklejte, budite porijeklo. Pičko batar. Ništa da plati, ja samo bijem. Da smo se ima. Ajde, kreći. Apsolutno je nebitno. Što nismo snimali jedan određen vremenski period, ali sada smo krenuli, ono kao danas se upravo snimili smo dva ajmo reći skeča. I eto sad ćemo krenuti redovno sve docivat, prvi izlazi sad u petak, to jest ovo je taj što će izaći u petak. Ovo je znači danas je petak. Da. Dobro, evo, Džoko je dobar uvod dao, pa neću ja dalje. Ženi su... Da, Skoro smo svi ovdje u kompletu, ko nam fali, evo, da li Miha zna ko nam fali? dakle, Stavi, onda samo... Sjedi sad! dakle, od nas fali mnogo toga. Prvo, fali članovi, drugo, fali koja daska u glavi, treće, fali Rajko je u Njemačkoj. Drugo, fali Srđan je u gradu. I još jedan, ali veoma vrijedan član, koji radi sve, koji je veoma dobar i koji ja ne znam koji je. Darko! Iz Inoha! Darko da vidim. Darko iz Inoha! Novi član! Dobar dan, dragi gledalci! Dobrodošli još jednom! Vreme da upoznate našeg novog člana! Idemo svi! Stefane, čao! Ćao! Ovo je naš... Ovo je naš novi član, Izmio se, vrata! Ovo je naš novi član, on je... Ko te tavi sočka? Ko Tinky Winky! I što? Ovo ti me ne milan. Kaže, pita ja imam jaja. Kaže, ujemo te pojaka. Dakle, no... U današnjem Ujemo se pojaka. Ali prije svega, znači ovo je naš član, on se priključio ove godine s nama, će da radi u budućnosti. Ja sam Đoko. Teta. Čekajte. Ja sam Đoko. Da li je lijep opet nakon toliko vremena da se snima? Nije. Nije. Ali češće reći, ujemo te pojaka. Kad su dati neće ga brat ne pušta. Čekajte, da li to sad znači da ste vi svi htjeli, ali ja nisam pustio? Da. Da li to istina? Kriz. Ne samo da je to istina, nego to je 100% istina. Želimire, da li to istina? Da ste vi htjeli da radite ili snimam, ali da je do mene što nismo. Nije. Šta se Šta nije? Ko je ovo rekao? Šta je ovo? Ko je rekao ovo da nije? Ovo je sponzor! Jebađam. Snima ovo. Ne! Auto stoji. Otpravim te malo. Evo Stefana pitamo, svi sad gledamo Stefana da bude nervozan. Zašto ste se pridružili našoj grupi? A, Stefan, je... Zato što su škinate. Ja tu za muzika. Evo sad, pošto sad, da li možeš iz pouzdanih izvora reći stvarno smo se vratili, stvarno redovno snimamo? Pa... On nema pravo to da kaže. Čekaj, pitam njega, ajde. Kaže. To nije stvarno pitanje za mene, pošto svaki put kad sam ja to govorio, svaki put, ali svaki, mi nestanemo na pola godine, godinu ili više. Dakle, ja vjerujem da smo se sad vratili stvarno. Da li ste vi da skečevi idu svake subote? Dobro, može. Znači, danas objavljujemo ovo, a sutra ide odmah skeč. Sutra ide odmah skeč, znači da idu subotom skečevi. I da ide svaku subotu skeč. Moro i su skeč. Ne, a šta ljudi, vraćamo se to i to, gas kameri, motak kabovi, to je to. Dakle, evo, ja da kažem sad, vraćamo se to i to, motak kabovi, kaska. Imamo već neki 15-ak. Hvala na pažnji. Znači 4 puta 4, 16, znači oko 4 mjeseca će biti sigurno klipova, pošto već ima nasnimanih.
Evo da sad još neku novost najavimo, to je naš Instagram. Instagram. Pravimo ja i Marko. Ako će neki Instagram profil malo da se... To ćemo pokušati malo ja da se zezamo da... Pošto ja inače bojim fotografiju, Miha je model. Dakle, uglavnom samo je to novo i što smo se vratili kako treba i bez zajebanci i malo ozbiljniji. Pozdrav na Rota Gaj koji čeka naš klip ovaj. Ko je Gaja? Nemanja Gajić je sa mnom u razred. Pretpostavlja se Gaja baš dobar lik. Tu smo, vratili smo se, ova moja vesela ekipa koja ne da nikak da se smiri. Pa to je ono kako znaš pola prolazi vlog da se osjeća prolazan su vremena. Uglavnom, završili smo, sad ćemo ove 4 banane da pojedemo a kad se gore jebu isto mora biti Sutra ide prvi skeč i od njega kreće dalje. Konačno Alfa i Omega is back. Ajmo, ajmo svi noći. Kapa! Alfa i Omega is back!